Veliki Black u epizodi Stari Trap, Lunov Magnus Strip, izdavač Golkonda, broj 1003. Scenario je pisao Svetozar Obradović, crtež uradio Slavko Pejak. Zaista, retko čitam Blacka, da ni ovih Golkondinih LMS izdanja, moguće da ga nikada više ne bih čitao. Znamo svi, a naročito mi nešto stariji čitaoci, da se ipak radi o dosta naivnom stripu za baš mladu populaciju, da ne kažem decu. Međutim, pored svih naivnosti kojih ima u ovoj priči, strip mi se relativno dopao. Ne samo zbog neizbežnog osjećaja vraćanja u detinjstvo, već stvarno mi se realno dopao. Priča počinje motivom prolaznosti života i neminovnim starenjem. Doduše, i da bi se ostarjalo, treba u životu imati malo sreće, nije to nešto što je zagarantovano. Svedoci smo da svakoga dana ovaj svet napuštaju ljudi u nekim mladim godinama, da kažem. Tako da ostariti je izvesna privilegija. Jedan traper po imenu Bert Hickey, koji se zajedno sa Blackom osmelio da ubije grizlija koji teroriše okolinu, nakon kraće avanture u šumi i nezgodnog susreta sa ovom ogromnom životinjom, gde jedva ostaje živ zahvaljujući Blacku, shvata da je već previše ostario i da za jedan takav način života jednostavno više nije kadar i odlučuje se da se povuče u mirnije vode. On planira da se preseli u obližnji Portland, gde živi njegov sin, i pošto proda sve svoje kože koje je u karijeri trapera stekao, od tog novca uživa u svojevrsnoj penziji. Ali ne lezi vraže, celu priču čuje neko koje to želeo da iskoristi i domogne se bogatstva starog trapera u vidu koža. To su bili članovi bande Meta Bowersa koji operišu u tom kraju. Imao je traper Hickey sreću da se sa njim u Portland krenuo i veliki Black. Kože koje su nosili nisu bile jedini mamac za bandite. Na putu ka Portlandu traper je slučajno pronašao grumen zlata i pošto je krajnje naivno dozvolio da u krčmi svi vide da ga posjeduje, zapao je u još veće nevolje. Za standarde velikog Blacka ovo je jedna, kao što rekao, sasvim solidna priča. Jedna scena mi je bila naročito interesantna, a to je da se u priči pojavljuje potpuno nagi profesor Okultis. Ne sećam se da sam ga ikada ranije video potpuno golog. Doduše, polni organ je ostao sakriven, ali je scena svakako bila luckasta. To će se desiti baš na ovim stranicama. Malo groteskno izgleda profesor Okultis ovako potpuno bez odjeće. Čini mi se da ovako nešto nije bilo moguće da se desi u italijanskom Blacku. Ovo je, znači, radi se o Exiu Blacku. Kao što rekoh, ima naravno puno naivnosti. Sama borba sa grizlijom na početku je malte nesmešna, gde se ovaj stari traper ceo minut trve sa grizlijem i ostaje na kraju živ. Ili situacija gde se konobar u krčmi ofira pred Blackom je baš naivna preko svake mere, kao i pojava jedne pume na kraju koja je zaista potpuno suvišna usred akcije i puškaranja na sve strane, gde bi svaka životinja pa i puma pobegla, ova naša se naravno pojavljuje i presuđuje glavnom negativcu. Kažem, moglo i bez te pume. Mislim, sve ove stvari, te naivnosti koje pominjem, nekako idu uz ovaj serijal, tako da to je nešto što treba očekivati. Još jednom, kažem, radi se o jednoj sasvim solidnoj priči u čijem čitanju sam uživao, takođe i crtež je sasvim solidan.